Da, dve osobe su teško povređene danas popodne ovde na uglu Krunske i ulice Koče Kapetana, dakle, centralna gradska opština, ovo nije nešto što je novo, pre neki dan smo imali sličnu situaciju na Novom Beogradu, dakle, jedna devojka je slučajno ranjena prilikom obračuna dvojice mladića, ona je dobila pucano je, dakle, u donji deo leđa i ona je u urgentnom centru i nalazi se van životne opasnosti, dok je mladić koji učestvovao u ovoj pucnjavi pogođen sa dva metka u leđa i dva metka u noge. On je takođe prebačen u urgentni centar i nalazi se na reanimaciji, dakle, još uvijek je živ, mada su se pojavile neke informacije da je podlegao povredama, što nije istina. Dakle, došlo je do pucnjave negde oko 10 do 6 ovde na ćošku ove dve ulice. Kako su nam ispričali očevici, prvo je došlo do svađe dvojice mladića. Mladić iz Bosne, star 29 godina, je izvadio bejzbol palicu, došlo je do tuče između njih dvojice, kada je drugi mladić izvadio pištolj i tada pucao u ovog drugog mladića. Posle toga je pobegao BMW-om sa lica mesta, ali prema nekim nezvaničnim informacijama policija zna o kome se radi i traga za njim. Kao što vidite iza mene, uviđaj još uvek traje. Kako su nam rekli očevici, kada je došlo do pucnjave, ispaljeno je dva puta po 4 ili 5 metaka, što je izazvalo paniku i ljudi su panično počeli da beže. Ovo je jedna od centralnih gradskih ulica, bilo je puno ljudi, tu su i kafići okolo. Pukom srećom nije niko više povređen, ali kažem, devojka koja je slučajno tuda prolazila nastradala je od rikošeta, ali kažem, ona je u stabilnom stanju.